E pa dragi moji, danas vam donosim recept za lenju pitu. Ovo je klasik koji osvaja generacije. Miris cimeta, sočnih jabuka kao i premekanog testa čine ovaj kolač neodoljivim za svaku priliku. Uživajte u pripremi ovog dezerta koji vraća najlepše uspomene. I krećemo sa pripremom. Pre svega ljuštimo kilogram opranih jabuka, a zatim ih rendamo. Narendanim jabukama iscedit ćemo višak tečnosti. Potom jabuke prebacujemo u tiganj, zatim dodajemo 4 kašike šećera i kašičicu cimeta. Ako volite nešto slađe, možete staviti i neku kašiku šećera više. Postoje različiti recepti pripreme lenje pite, neko priprema sa jogurtom, neko sa mlekom. Vidjet ćete u nastavku videa na koji način ja pripremam lenju pitu. Promešat ćemo dobro jabuke sa šećerom i cimetom i čekamo da ispari sva tečnost. U proseku je potrebno negde oko 15 minuta. Sada krećemo sa pravljenjem kore. Potrebno je 2 jajeta, šolja šećera čija je mera 180 g. Stavit ćemo i vanil šećer, zatim mikserom mutimo penasto. Priprema je zaista brza i laka, kora je premekana, nije od onih koje se mrve, već se topi u ustima. Jako je bitno da dobijemo posebnu teksturu koja je kremasta i penasta. Kada smo dobro umutili jaja sa šećerom, dodajemo i 100 ml ulja. Opet mutimo na kratko. Nakon toga dodajemo 2 šolje mekog belog brašna tip 400, mera jedne šolje je 180 g. Dodajemo i kesicu praška za pecivo. Uglavnom za recepte bilo kojih torti ili kolača, takozvani mokri sastojci se stavljaju na početku, međutim ovdje je malo drugačije. Ja tek sada dodajem 200 ml hladnog mleka. Dobro umutimo, a zatim ćemo i malo narendati limunove kore. Vidjet ćete dok se budu pekle kore za lenju pitu miriše cijela kuća. Premazat ćemo standardno uljem tepsiju, stavit ćemo i malo brašna, kako nam se kora ne bi zalepila. Potom prebacujemo polovinu testa u tepsiju, razlijemo ravnomerno, zagrijali smo rernu tako da kora ide na pečenje nekih 10 do 15 minuta, tek da dobije jedva zlatno žutu boju. Potom stavljamo ohlađen fil od jabuka, rasporedimo ravnomerno, zatim odozgo sipamo preostalo testo. Potom smanjujemo temperaturu na 180 stepeni i lenja pita se u prosjeku peče još nekih 40 minuta, ali uz povremenu proveru. Ukoliko prvi put pripremate lenju pitu i niste sigurni da je pečena kora, možete proveriti uz pomoć čačkalice. Kada je već kora pečena, bocnite čačkalicom, ako ništa nije ostalo na njoj, znači da je kora gotova. Ispekli smo lenju pitu, miriše fenomenalno, mekana je i vazdušasta i ostavit ćemo da se hladi nekih pola sata. A zatim dekorišemo. Ovo je jedan odličan recept za lenju pitu koji sam sigurna da ćete praviti iznova i iznova, tako da ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, za još puno ukusnih i kreativnih ideja. Puno vas pozdravljam, a vi uživajte u ovom prelepom i preukusnom desertu. Prijatno!